Viš, ovo moram da pratiš ovo, uvek, na početku. Viš, te mi pada, verovatno što sam ja sam tu, aj nebitno, ali kad sam ja tu ne bi trebalo da ti pada ovo. Ljudi provode se malo bez prikujete da ikam. A kurac, ne možeš, daj mi link, pošari mi moj. Koji link? A taj, nisam ne kopirao jebo. Link od YouTube-a ovo. Čekaj sad, ti si ušao u neki drugi, ti si ušao u ovaj OBS video. Da ja idem na ovaj kanal, znači, ja? E, a kako da promijenim sliku na Gmail? Da stavim neku sliku? Gde ti to uđi sam sebi uzmi, ja ne znam šta ti tačno hoš od mene ovde, ja sad ovo ne mogu ništa da promijenim. Kako beš pa? 2-3 akcija. Alo. Optimus. A. Šta radiš? Pravim OBS. Šta? Evo i meni, evo i ja radim. Sad skinuo sam OBS. OBS podešao. Šta ti je opet naru? S OBS. E, ovdje se ja dolazim malo kasnije nazad. Treba da neko uradim kod kuće, da se čujemo kasnije. Samo se vodi da im daći da seckaju. I samo vozite. I paži na server 2, tako ako sam znao. Ako da treba da neko streama, možda ti Optimus ako boš se znao. Ako boš sretio problem sa... Šta ti ne radi OBS ako ti je učera sradio? Mutna slika. Crvena, ne radi. Motna. A, ne znam. To. Malo proveri kod YouTube-a. Dobre, ugasi to. Viš da uživete, dečke. Brbe. Neću da koči. Neko će eti. Super, znači ne pada ti konekcija. Ne pada konekcija, ali meni i dalje na YouTube-u mutna slika, ja kad gledam sad slika. Da, znam, nisam na mesti uopće rezolucija, sam na mešta samo da vidim kako će da bude, kako će da vuče. Viš kako je mutno ovo, nenormalno. U mene nije ovako recimo, iako je 1080 piksela. Evo, napravio sam, instaliram sad OBS. A moram se mutiram da čujem duplo sve. Pa samo prebaci mene i tebe u drugi kanal, čekaj da budemo dok to riješi. Šta? Evo ovdje ovako, ne može niko ući. Eto, čujem duplo sve. I onda ti dvoje gledaju jebo. Ti je ovdje streamao ranije? Prije, jesam, da. Da idemo igru, a? Da. Ti još šta trebaš, ili? Če, da izađem pa ću ući ponovno ako nešto da treba, ajde.
mutno, majko. Ovo mi je FPS na 42. Ja vidim, morat ćeš malo možda što da spadiš. Evo, dadu su, gradu su, to da pođe. A nema nešto ljudi. Izađi skroz iz igrice, izađi skroz iz igrice. Da probamo rezoluciju igrice smanjiti malo, možda da ne bude ultra, da bude high. Nije do toga, samo ti izađi skroz iz igrice. Čekaj, čekaj da ugasim igricu. Eto. Kari je zabavljavao. Čekaj. Zabavljavao ime. Zakočilo mi je sve. Reći joj se odkoči sad, sad sam izašao sa ovom.